Čudovište i duhovi. Poslednja bitka je počela. Nox, potpuno sluđen uticajem milajske kocke, okrenuo je svoj užasni časovnik ka poslednjem velikom izvoru Vakfua na svetu. Ka kraljevstvu Sadide i drvetu života. Međutim, ispred njega se isprečila poslednja linija odbrane. Bratstvo Tofua. Jugo, Adamaji, Ruel, Amalija, Evangelina i Persedal, ratnik i čuvar. Bratstvo junaka sukobila se s najvećom pretnjom u istoriji sveta. Borba je unapred delovala izgubljeno. Ali upravo u ovakvim trenucima legende se rađaju. Slušajući svoj unutrašnji glas, čuvar je istupio. Ne plašim se, Nox! Ti si ružan i sada ćeš osetiti bes mog bača! Nemoj da me zasmejavaš! Dođi i suoči se sa mojim časosekačem! Zlikovci jedni! Zlikovci! Nije važno koliko vas je, 10 ili 10.000! Nikada nećete da uplašite pravog čuvara Šušua! O ne, cveće! Pa nema veze, imamo ga koliko hoćeš. Da, ima veze. Svaki ovaj cvet je ponuda. Svaki cvet nas podsjeća na čoveka koji se žrtvovao da bi spasao kraljevstvo. Bilo je slučajno. Idemo mi da se igramo na nekom drugom mestu. Idemo, ljudi. I onako je poludela od kad joj je dečko stradao. Slušajući svoj unutrašnji glas, crvenokosi ratnik je istupio sam da napadne metalnu zver. Iop je imao mnogo mana, ali su bile ništavne u odnosu na njegovu hrabrost. Moja bašta, usevi! Ovo su najgori neprijatelji koje smo imali do sada. Kako ćemo da ih zaustavimo? Kakav košmar! Jo, prljavi glodari! Ima da mi platiš za to, monstrume! Kakav blam! Rasipamo i vreme i snagu, suviše su brzi. I brojni! I nerviraju me, ali u isto vreme ne zaslužuju da umru zbog toga. Mrtvi glodari! Ne znam zašto, ali od te pomisli o gladnim. Ako ovako nastavimo, Jusevi će da propadnu. Problem je gde da ih smestimo. Da nemaš možda čarobnu torbu? Imam, samo da je nađem. Jel mogu da je pozajmim? Adamaji, pretvori se u čudovište. Smislio sam način da rešimo ovo. Misliš da je ovo pravi trenutak da budem čudovište? Veruj mi. Dobro, da ti verujem. Hvala, gospodine. Na tebe je red. Tresni o zemlju iz sve snage. Sjajno, samo tako. Daj mi ritam. A baš sam uhvatio dobar ritam. Evo, idite na drugi kraj šume i tamo ih oslobodite. A mi idemo nazad da izvestimo princezu Amaliju.
Princezu, mislim da nju nije briga za naše probleme. Nemojte tako, poslala nas je da vam pomognemo, zar ne? To je lepo od vas, ali rešili ste samo deo nevolja. Trebalo bi da pogledate šta se dešava pod zemljom. Tu leži pravi koren problema. Hej, ps! Evo, to sam ja. Šta? Mora da sam poludela. Ne, evo, to sam stvarno ja. Moja jadna Evo, prolupala si. Evo. Zatočen sam. Treba da me nađeš i oslobodiš. Rubilaksija. Dođi i nađi me u Rubilaksiji. Bila je to najezda štetočina. Seljak tvrdi da se nešto čudno dešava u kraljevstvu. To jeste zabrinjavajuće. Treba da kažemo princezi. Ja to već znam. Već treća najezda ove nedelje. Htjela sam da kažem Armanu da pošalje stražu, ali zaboravila sam. Treba da budemo oprezni. Sigurno je čudovište veliko i strašno. Ti glodari se ne plaše tako lako. Vas dvojica imate moći zmaja i elijatropa. Zašto ga niste našli? Hej, Amalija, sami smo se prijavili da pomognemo. Nemoj to da zaboraviš. Dobro, nema potrebe da budeš tako bezobrazan. Jugo, Amalija, Adamaj, slušajte me. Statua je progovorila sa mnom, Persijevim glasom. Rekla mi je da nije mrtav, treba da ga nađemo. Evo, ovo je već treći put ove nedelje. Malo me brineš, znaš. Ne, bilo je drugačije. Pričao mi je o Rubilaksiji. To ima neke veze sa njegovim šušuom. Pričali smo već 100 puta o tome, Evo. Mač je uništen ili ga je neko uništio posle bitke. Evo, Persedal je mrtav. Treba to da prihvatiš i da nastaviš sa životom, kao svi ostali. Uvek ću da budem tu za tebe. Ti si moja drugarica, ali znaj da ne verujem u duhove. Princezo, treba mi trenutak, bitno je. Bitno, veoma, veoma bitno. Žao mi je, Evo. Jugo, nešto sam htela da ti kažem. Šta smo ono pričali? A da, Alibert je jutros doputovao. Tata, to je divno. Konačno ćemo da jedemo normalnu klopu. Hoćeš sa nama da posetimo Aliberta? Ne, hvala, Jugo. Možda kasnije. Kako želiš. Sad treba da nađem duha. Ovo parče mesa, možda malo šunke, dovoljno mi je za nekoliko dana. Imam te. Šta je, mali moj, hoćeš tatu da izludiš? Tata! Ovo ja zovem pravom hranom. Nemaš pojma koliko mi je sve ovo nedostajalo. Da, nije kao ona grozna supa od trave koju služe ovde. Tako je, ovi sadiđani su šašavi. A da ostavimo malo i za ostale, šta kažete? Onaj stari Ruel će nam biti zahvalan kad se vrati. Nismo ga videli nedeljama osim u prolazu. Od kad je osvojio Drelera, kao da nas više ne poznaje. Dreler? Dakle, na kraju je ipak pripitomio još jednog Drelera. Naleteo sam na Amaliju, stalno je u gužvi, a Eva, kako je ona? Ne napušta Persijevu statu. Ne može da prihvati da više nikad neće da ga vidi. Uznemirena je. A ti, kako je u selu? Mati i Toto mi pomažu u kuhinji. Polomili su više tanjira od tebe. Bila je ovo dobra godina. Pročulo se da je bratstvo crvenokosog ratnika nastalo u mojoj krčmi. A ilajska kocka, proučavao si je. Koliko sam razumeo, o njome možeš da nađeš svoju pravu porodicu. Da, ako naučim kako da je koristim. Ostavit ću vas malo same. Ovaj razgovor se tiče samo vas dvojice. Idem da vidim šta mogu da uradim po pitanju ove najezde glodara.
Osjećam napetost u vazduhu. Adamaj kaže da se plaši milajske kocke. Ali mislim da još nisam spreman. Njena moć je potpuno izludela Noksa. Plašim se da je ta stvar prejaka za mene. Ako sam siguran u jedno, sine, to je da ti imaš čisto srce i da nećeš da dozvoliš da te ta stvar iskvari. Blizu smo, mogu da ga namirišem sjajno. A sada da vidim da li i dalje znam da dresiram drelere. I juniore, probaj ovaj kamen i reci mi šta ima u njemu. Ajde, mališa, kako te je tatica učio? Malo arsenika, trunčica kvarca i cirkona. Uz to i hroma, pirita i branerita. Šta misliš, u kom pravcu ćemo da naletimo na zlato? Sever, severozapad, ne više od 50 metara, 3 stepena uzvišenja. Potpuno si u pravu, dobar mali dečko. Znao sam da imaš dara. Kama Sutar ne bi ovo našao bolje od tebe. Ajde, kopaj. Zlato! Zlato! Koliko zlata! Našli smo ga, juniore! Našli smo ga! Ako uzmemo u obzir čvrstinu kamena, kvalitet minerala, boju, 10% otpadaka, ovo zlato je 80% čisto, što znači da vredi 50 miliona kavasa najmanje. Divno je, tako divno. Šta si to našao, juniore? Kvarc? Evo Grestovih mugaća, to nije kvarc, to je skamenjena kaka glodara. Pažljivo, juniore, to je veća verzija onih napasti koje smo već sreli. Ta zver je pojela više od jednog lovca na zlato. Sva smo u nevolji. Spasavaj živu glavu, sine! Nešto se pomera ispod nas. Dolazi ovamo. Kreće se pravo ka... Čuvaj! Ćao, Adamaji! Bolje da se skloniš odatle! Šta je za stvar? Zaleteo se ka Persijevoj statuji. Samo to nam je trebalo. Pobrinit ću se za zver, idi postale. Neću da dozvolim toj zveri da naruši sećanja na Persija. Dobro, stani, ja ću sve da rešim. Juniore, moram ovdje da te ostavim, pošto treba da jurim. Nemoj da se praviš heroj, samo se sakri, dobro? Dobro, dečko moj. Idemo!
izgleda da sam ga naljutio. Ovo nije dobro. Šta je bilo, brate? Mislio sam da si snažniji. Jesi li video tog stvora? Ogroman je. Možda da pozovem pojačanje. Ako se pomerimo, uništit će sve oko sebe. Nema šanse. U redu, Jaz. Sve je u redu. Možda nisam mogao da spasem Persija, ali sećanje na njega hoću. Odlično, Jugo! Ovo čudovište je imuno na sopstvenu magiju. Za Boga, imam loš predosećaj. Odlično, juniore! U redu, neću da se igram s tobom. Ako je to bila mama, ne želim nikad da upoznam tatu. Svakojaki stvorovi žive pod našim kraljevstvom. Treba samo da ih ostavimo na miru. Zar nije tako, Ruel? Ja? Šta pričaš? Kakve veze ja imam s ovim? Dobro. Dok sam skupljao razne delove za mašinu, naletao sam na zlato. Tada sam shvatio da sam naletao na zlatnu žicu, pa sam... Pa si kopao pod zemljom da bi se obogatio. Ni na jedan jedini trenutak nisi pomislio da sve to zlato pripada mom narodu. Čuješ li šta ti govorim? Trebalo bi da te zatvorim. Ti jedna obična matora lopuža. Ne bi se usudila posle svega što smo prošli. Ne, u pravu si. Ipak konfiskovat ću sve zlato do poslednjeg grumena. Dolazi iz Sadeđanskog podzemlja, pripada mom narodu. Ne, preklinjem te, zatvor, ropstvo, giljotina, ali ne diraj mi zlato. Moje zlato. Sledeći put ćeš dobro da razmisliš pre nego što kreneš da kopaš po tuđem kraljevstvu. Najvažnije je da Persedal nije oštećen. Da. Pitam se gde je Evangelina nestala. Dane je provela sedeći na klupi. Trebalo bi da je ovde. Zar to nije njegova knjiga? Da, jeste. Ostavila je poruku. Uskoro se vraćam s Persijem. Jugo, pozajmila sam tvoju mapu. Nadam se da se ne ljutiš. Vidimo se uskoro, Eva. Ona otišla je, a nije mi ni rekla. Možda je trebalo ozbiljno da je shvatila. Nađi me u Rubilaksiji. Mapo, pokaži mi put do Rubilaksije. Nikad, ja sam lojalni demon. Govorit ću samo u prisustvu svog čuvara. Dobro, kako hoćeš, idem sama. Ostavit ću te ovde paucima. Da, tako je, idi sama. Pauci? Izgleda da je trenutno sezona parenja. Sigurno ćeš da nađeš svoju srodnu dušu. Trebalo bi da pratiš dug put koji vodi do Astruba, pa da nastaviš ka ravnicama Kanije. Vidiš kako znaš. Baš me briga, čim se vratimo ima da te tužim Jugu. Čim se vratimo? Ali ko je rekao da se vraćamo? Šta, ja sam otet, Jugo! Jugo!